Izdavačka kuća Pčelica ove godine treći put izlaže na sajmu u Bolonji. Pored knjiga koje su ranije godina već predstavljene stranim izdavačima i agentima, na štandu Pčelice naći će se više noviteta. Tematske enciklopedije za najmlađe, biljke i dinosaurusi, koje su nastavak edicije Moja prva enciklopedija. Zatim drugo kolo serije male knjige o velikim ljudima s novim biografskim knjigama o Aristotelu, Aleksandru Velikom, Van Gogu i Marijanu. I Kiri, biografska enciklopedija Slikari kao nastavak edicije Galerija Velikana. Svoje mesto na ovoj listi pronašla je i nova edicija Divovi prošlosti, koja će biti otvorena kratkim ilustrovanim romanom o slavnom afričkom ratniku Šaka Zulu, a zatim će uslediti knjige o Juliji Cezaru, Katarini Velikoj, Atili, Mariji Antoaneti, Džingis Kanu i drugim vojskovođama, državnicima i radnicima svetske istorije. Zanimljivo je da će sve ove knjige najpre biti predstavljene u Bolonji i na engleskom jeziku, dok će srpska premijera na naslova uslediti nakon toga. Specijalno za ovu priliku su prevedene knjige koje su na našem tržištu već stekle naklonost publike i postale popularni naslovi knjižara i biblioteka. U pitanju su pre svega knjiga za zaljubljene dečake i knjiga za zaljubljene devojčice edicija galerija velikana Arči i Dora postaju prijatelji i ilustrovani rock'n'roll Vodič, knjiga za koju postoji veliko interesovanje širom sveta, a odnedavno je dostupna i na poljskom tržištu. Pošto je sajam knjiga u Bolonji sajam poslovnog karaktera, Pčelica će imati priliku da se u direktnom kontaktu sa predstavnicima drugih izdavača upozna sa savremenim dešavanjima u oblasti literature za decu, savremenim stilovima vizuelnog uobličenja i novim imenima svetske književnosti za decu. S druge strane, biće to prilika da Pčelica predstavi Srpsko savremeno stvaralaštvo za decu posredstvom dela svog programa koji je zbog kulturološke rasne, polne, verske i nacionalne univerzalnosti prilagođen i primeren deci čitavog sveta.